prijatelji, srdačan pozdrav, gledate najnovije izdanje emisije Talk Show. Ostajemo dosledni tradiciji, stoga vam pružamo dobru zabavu u narednih sati po vremena. Pogledajte ko su naši večerašnji gosti. Danka Stojiljković. Jedna je od najboljih interpretatora izvornih pesama i muzički urednik i pevač na Radio Beogradu. Uskoro nas očekuje njen novi album, a u novembru u Beogradu i solistički koncert povodom 20 godina karijere. Ilija Majstorović, stonotenisar kluba Banat i reprezentativac juniorske reprezentacije Srbije. Uskoro će igrati u seniorskoj, a poreklom je iz Zrenjanina. Čeda Marković, rodom je iz okoline Vranja, pevač je Radio Beograda. Godinama je snimao za PGP RTS, a onda je prešao u Grand. Priprema novi album i najavljuje koncert koji nas očekuje na jesen. Dejan Matić. Već 12 godina na našoj muzičkoj sceni osvaja srce široke publike. Još uvek je aktuelan njegov prošlogodišnji album Sto života, na kom su se izdvojile pesme Ona je moja i Sledeća. Ima suprugu Jelenu i sina Zorana. Videli ste ko su naši večerašnji gosti, dobro mi došli. Momci i devojka, jedna ovoga puta. Kako ste? Super, nećemo kvariti. Počinjemo emisiju dobrom muzikom, a za to će se pobrinuti Milan Jovanović i Jabučanac, prva harmonika Evrope. Aplauz za bend! Nudiš mi zvezde, ludiš mi snove, a ja živim svoju bol. Nudiš mi sve što ljubav se zove, a znaš da neću biti tvoj. Šta li si kod mene zavolela, čemu li to nisi odolela? Sudbina je moja, od tvoje sreće daleko. Zlato boje, nađi novu ljubav, novo nebo, i niko neće znati šta je s nama bilo. Zašto ti srce pati, a ja ću da pijem, ja ću da živim ovaj život svoj. Tako moram, nađi novu što ti srce pati, a ja ću da pijem, ja ću da živim kao vas bez nje. E da mi bolj drugačije, znati
zašto ti srce pati, a ja ću da pijem, ja ću da živim kao pas bez nje, ne da mi bom drugačije. Zašto ti srce pati, a ja ću da pijem, ja ću da živim ovaj život svoj. Kako mora naći novu ljubav, novo nebo, i niko neće znati šta je s nama bilo. Zašto ti srce pati, a ja ću da pijem, ja ću da živim kao vas bez nje. Ne da mi bom drugačije, ne da mi bom drugačije. Bravo, zaista smo uživali. Milan Jovanović i Abučanac. Ukoliko želite da kontaktirate bend, tu je i broj telefona 065-653-7700. Ponovit ćemo to tokom emisije. Danka, dobrodošla još jedan put. Zadovoljstvo je moje, bolje vas našla, hvala. Obostrano je. Nismo se dugo videle, Danka. Pa nismo se videle od prošle godine, s kraja prošle godine. Snimali smo novogodišnji program, jel' tako? Šta se umeđu vremena dogodilo? I evo dogodilo? Sad, evo, april mesec, vrlo brzo je prošlo vreme, baš onako brzo prolaze vreme. Šta se umeđu vremenu desilo? Ništa značajno, ali eto, s obzirom da sam ja prošle godine najavljivala svoj album koji je izdat za BM produkciju, a u očekivanju da izađe za moju matičnu kuću PGPRTS, evo, posle godinu i po dana i možda malo jače, on će ugledati svetlost dana za jedno mesec dana. O, sjajno. Eto, i baš se radujem. Da. Dobro, pretpostavljam da sledi promovisanje pesama, nastupi, gostovanje. Naravno, ja ih promovišem koliko god mogu, koliko je u moje moći i koliko ima interesenata, što medijskih kuća, odnosno televizija i radija, a tek mi sledi, naravno, promocija. A mogu da najavim u novembru mesecu ove godine svoj solistički, prvi solistički koncert u gradu Beogradu, koji će se odigrati u Domu sindikata. O, i gde ću obeležiti 20. godina svoje umetničke karijere. Sjajno, Danka. A do tada ćemo se još gledati. Naravno, družit ćemo se, doći ćemo i mi na koncert, to sve svakako propratimo, da. Sve će to biti dogovoreno. Ima dotle dosta, ali kao što si i sama rekla, jako brzo vreme prođe. Tako baš da brzo ide vreme, da. Vidjet ćemo se umeđu vremenu. Čedo, aktuelnost, šta se kod vas dešava? Svega pomalo. Pa svega proleće. Vrbopuc je proradio. A, divno raspoloženje među ljudima. A kod mene neka nova lepa pesma je došla iznenada. Tako da ima dosta toga. Dešavanja London, Stockholm, skoro ću u Temišvar. Tako da dosta ima gostovanja i u zemlji i van zemlje. O koncertu, što bi kazala Danka, baš mi drago što čujem ovo što Danka jedan fini koncert priprema. Nadam se da će to biti lep koncert, s obzirom da je ona izvredna interpretator narodne pesme prave. A i ja imam nešto u planu tamo na jesen, da ćemo vidjeti o tom potom. Ajde da bar malo otkrijemo šta je. Pa dobro, uglavnom su to pesme, koncerti prave narodne muzike. Ja sam održao već dva koncerta, jedan u Domu sindikata i jedan u Sava centru. Nadam se da ćemo ponoviti nešto lepše i nadograditi to sa još par novih lepih pesama i jedno izdanje. Vidjet ćemo za koga će to izdanje biti, ali o tom potom. Dobro, lepo, hvala će. Hvala vam. Dobro, ćemo naravno. Deki, šta je kod tebe aktualno? Šta je aktualno? Eto, aktualan album izašao prošle godine u maju. Još
još je to aktualno kao da je tek izašao. Ovaj, yes. Jako je dobro prošao. Ovaj, radi se dosta. Ima me dosta i po Evropi. Bio sam, eto, kao što Čeda reče i on, bio sam po prvi put u Londonu. Bilo je sjajno. Ovaj, ima me i po Republika Meksika i Jugoslavije. Sad ide leto, ide more, ide sezona. To je moj godišnji doba, definitivno. Ja sam letnji čovjek. Ovaj, možda bude 50 stepeni što mene tiče. Ne smeta mi ništa. Ovaj, tako da će se raditi sigurno ovo leto. Malo kasnije možda i na odmor. Nagovaraju me za solistički koncert. Prvenstveno moji prijatelji Saša Milošević, Mare, Željko Vasić, Vladu Georgijev. Ne mogu živ da ostanem, ali da li ja nemam petlju ili šta je, nemam pojma. Ali dobro, prelomit ćemo i to. Vjerovatno će biti ovaj, uskoro, jer eto, 12 godina karijere, mislim da je greh prema publici ne održati solistički koncert, pogotovo u Beogradu, pošto sam ja ovaj, sve ovaj, ovo počeo iz Beograda i beogradska publika me prva prihvatila, tako da se moram odužiti jednim solističkim koncertom, možda i dva, vrlo brzo, ali ovaj, nešto se, ne plašim se, plašim se nedostatka vremena, eto to. Ovaj, ali ja sam čovjek koji je vrlo dobro organizovan, tako da organizovaš ti druge da. Ljude da ti pripomogu, naravno, tako? Naravno. Drago nam je što ćeš prelomiti za taj koncert i što će prijatelji uspjeti da te nagovore. Još nisam u najavi tri koncerta, boga mi, vidim ja nama lepog provoda, lepih reportaža sa lica mesta i tako dalje. Sada ćemo malo da se preselimo u svet sporta, tačnije Stoni tenisa. Dobro nam došao, Ilija. Dobar dan, vama. Šta je u sportu aktualno? Pa u sportu je aktualno kao i uvek trening, takmičenja, koji kod svakog sportiste, tako i kod mene. Evo kako je došlo ovo lepše vreme, to je nama jedno malo, malo teži period godine kada najvažnija takmičenja sada dolaze na proleće. Što se lično mene tiče, ja sa svojim ekipom, sa teniskim klubom Banat, u maju mesecu igram play-off prvenstva Srbije. Branimo trostruku titulu u prethodne tri godine. Trenira se trenutno za to, sve je posvećeno tome, to ono zašto smo se pripremali od avgusta meseca prošle godine. Kakve su šanse da je odbranite? Pa, trenutno smo u ligaškom delu zauzeli prvo mesto s 18 pobjede iz 18 mečeva. Čestitam. I mi bi, naš cilj je da dođemo do i te četvrte titule i sve ćemo, spremni smo sve da uradimo da bi taj cilj ostvarili. Četvrti put, što bi postalo prvi put u istoriji stonog tenisa i u Srbiji sa sve zajedno starom Jugoslavijom, da neka ekipa četiri puta za redom osvoji titul prvaka države. Bravo, bravo, bravo. Držimo vam fige. Dobro, vraćamo se sada na dobru muziku. Deki, šta ćemo večeras čuti? Sledeća, ako se ne varam. Sledeća, jeste. Ovaj, malo pre sam pomenuo, glavni krivac Saša Milošević, Mare, tekst, muzika, aranžman. Jedna pesma koja je onako neobičan tekst i malo sam ja izašao iz nekog svog fazona, ovaj, neki dance fazon, i ja kažem, neću da snimam dok se ne uverim da je to to. I zaista sam ušao u studiju, otpravo onako demo, kao informaciju, i ovaj, vidjeli smo da je to to i pesma jako, jako dobro prošla. Yes. Sledeća. Aplauz, Denmark! Sve što mogu da skidem, to je sreće jedan dan, i ni minut više nemam već.